Darko Đorđevski iz Graca, iz Austrije. Ima 23 godine. Ovde je njegova drugarica, da kažemo, takmičarka koja je bila, tako? Da. Sa njim u duetu. Inače, Darko je u timu kod Cece. Lapsu, pa Saša Kovačić. Pa ti niko ne zna, nasmejan izlazim. Uvek po istom ključu ja drugoj prilazim. I tako dan za danom, a bol ne prolazi. I ti si noćas tu, da nju zaboravim. Ma sve i najbolja da si, na prvi šaljem te taksi. Neka ti ne bude krivo, veruj mi nisam tvoj nivo. Za mene prava si žena, čula si to što si htela. A sinoć svašta sam pio, to samo lapsus je bio. Kako ti delo iz ovog ugla kad gledaš sve sobe, a? Super. Jel da je sjajno? Malo više emocija. Da. Evo, Đorđe David dao prvi glas. Za Darka. Vi se znate iz takmičenja, praktički. Da, da, da. Ovde se opoznali, jel? I posle grubih reči ti bi me ljubila, ali jedna me pre tebe baš tako ubila. Ma ja ću sve po starom, jer bol ne prolazi. I ti si noćas tu, da nju zaboravi. Ma sve i najbolja da si, na prvi šaljem te taksi. Neka ti ne bude krivo, veruj mi nisam tvoj nivo. Za mene prava si žena, čula si to što si htela. A sinoć svašta sam pio, to samo lapsus je bio. Hvala, hvala Darko. Iz Graca se prebacujemo za Niš. Nejaz Neki Ramčevski, ima 22 godine, peva pesmu Kiša bi pala. To je pesma Safet Isović, ali ovo je verzija Ivana Kurtića. Ovde su Nekijevi... Drugari. Ti si stalno isto bučen. Su i dali glasove za Nekija. Dobro, sad ponovo Darko. Đorđe si. Dobro sam rekao. Da. Dobro sam rekao, da. Iz Graca. On je, u stvari, Makedonac, dakle sam uživio u Gracu. Da, da, da. U Austriji, je li tako? Selhan Alija, ovo je, dakle, princeza, druga pesma. Radio sa CS-a, vežbao. Kako prepoznaje scenu, da li može to? Tu je i ona mentorka da mu pomogne malo, da mu daje energiju i podsticaj. O, toliko devojaka, samo tebe vidim ja. Razigradna, vesela, princeza si jedina. O, toliko devojaka,
Dobro, veselo je ovde, tri glasa za sada dobija Darko. Više ih je pokrenuo nekako u ovoj drugoj pesmi. Šta je tebi više odgovaralo? Brza? Sporija pesma? Brza? Da. Pa to više gledalci vole kad gledaju emisiju. Nekako ih to više pokrene. Ili baš jedinstveno pevanje neke spore pesme. Vidim, iligram. Evo, sve dueti ovde na sceni, tripleti, Marija i Bosanac, i Marija glas, i Dragan, i Miligram. Pet glasova, izbor pesama jako bitan. Pogledaj me slobodno, oko moje jedino, zbog nas igra društvo svo, moja mala princesa. Glasova, za sada ima Darko, ne znači to da neće stvari da se menjaju. Nataša, jel'o? Jel' Nataša? Nataša. Komu je ona? Drugarica. Drugarica. Ajde tekela, da li šune ja Nataša? Ajde tekela, da li šune? Violetin takmičar, bravo momci! Bravo, ajmo u backstage, idemo da vidimo ovu... Ovde su Blues Brothers. Da. A, evo ih moji, da, vidi ga. Blues Brothers jeste... Kristijan i Daniel, vidi yes, kak jesu. Yes. Rolling Stones. Rolling Stones, jes. I drugarica, i drugarica Darkova, naša da. Takmičarka koja je, nažalost, napustila takmičenje, jel tako? Ali dobro, upoznali ste se ovde, jel tako? Da, tu. I navijaš, jel ga voliš? Da. Da. Voli ga, to je najbitnije. Čekaj bre, ovo je Daniela Etović, je li tako? To. Pa ti si prošle subote prošao, je li tako? Jeste, prošao. Koliko si ono glasova dobio? Pa šest, malo je. A sad si došao da podržiš ovog drugara, a? Ne, dužao mu je neke pare, pa ga juri za kintu, pa ga čeka. Dobro, super. Jesi stvarno mislio da neću glasati? Dobar par, kandidat broj 1 se daleko bolje snašao u drugoj pesmi. Kandidatu broj 2 sam dala glas jer on zna da peva, stvarno zna da peva. Mogli bi verovatno da pričamo jako dugo na temu ove prve pesme, sad ne znam da hoćemo li ili nećemo, ali sve skupa dva jako dobra kandidata. Ali vidi, kad pevaju ove brze pesme, emisija sasvim ima... To je dokaz, šta je učinilo 500
godina po Turcima. A ne. Ja vam kažem. Bravo, ja, nije samo to baro, nego ono nekako dobra atmosfera, energija, dinamika, sve. Kad počnu ove balade da smaraju. Pa ne može bez urle. Kad se zurla pusti, tu je kraj. Razumeš? Ko će protiv zurle? Vidi, Maro. Ajde, da idemo na ručak. Možemo tamo od petog, šestog kruga da promenimo i samo brze pesme. Nema više balade. Tako je, tako je. Ima preglasavanje. Ajmo na večeru. Nema ovde preglasavanje, obojica idu, brate. Stigo pečenje! Stigo pečenje! Stigo pečenje! To nema sumnje ni jednog trenutka. Sad samo da vidimo hoće li nešto da još kažu. Čekaj, čekaj, hoće Bosanac nešto kaže. Sanja, izvinim. Izvolite. Oba kandidata su bila jako dobra i ne može im se osporiti dobro izvođenje pjesama, naročito drugi. Prvi kandidat je u drugoj briljiro, drugi je isto i u prvoj. Ali, uzeti jednu pjesmu, Kiša bi pala, oskrnaviti je do te mjere... To je sramota, bruka, neukusa i nije čudo što nam ne daju van Srbije lako pjevati. Ali drugu verziju... To je kakva verzija? Postoji standard. Znaš li otpjevati Safetovu verziju? Original, da. Teško, teško. Ja da ne peva Safetovu verziju, nego peva ovu drugu verziju. A šta? Šta se? Pa ne može, sad kad nije spreman, ne može da peva. Ne može se ovako skrnaviti nešto što je tradicija i prebaci. Dao sam mu je zna da pjeva, ali mu ne dam glas da uvešćemo noge u... Jer ovo je bruka i sramota. Nije on kriv, evo ko je kriv. Ja sam rekao šta imam i nešto kriv. Moja generacija je kriva. Ovo je sramota. Zato što mu je ona dala tu verziju. Ovo je uništavanje narodne muzike. Nije dečko razmeo. Veliki i dubok naklon za Safeta Isovića i ono što on peva. I to je, znači... To nije ta pjesma i ne treba pričati o tome. Ako ćeš da pričaš, daži ne treba pričati. Pa ovo je sramota. Ovo je sramota za narodu. Što bežiš? Isključite mu sramota zato što beži. Znači, treba da uzmemo da vozimo Mercedesa Oldtimera iz 1965. godine. Znači, nema napređivanja, nema novih klasa, nema svega. O čemu mi pričamo? Sram vas bilo za sedavinke. Tako se sedavinke ne pjevaju. Ali Deneo je propredio i otpevo vrhunski. Vrhunski. Znači, sad treba, kažem, da se vratimo, da vozimo Mercedes, Oldtimer i da se ne menja nikad, jer za Boga to je klasik. Ne slažem se s tim. Svake godine izlaze novi modeli i novi. Može da se ne slažeš, ali nije u redu. Ali ovo je standard, Violeta. To je standard. U redu je ovo, može i ovakva verzija. Safet Isović, ove pesme koje ne smeju da se diraju. Ma po čemu ne smeju? Kriv je onaj koji je pre... Ma nije tačno da ne smije. Ako neko otpeva na ovaj način, ovako vrhunski donese, to jeste otpevano na taj način. Ali to je skrnavljeno. Pa trebamo da približimo novoj generaciji, da približimo sadašnjim ljudima. Ne možemo da se vraćamo samo na to šta je bio nekaj. Opet ponavljam, dubok naklon i nešto što treba da ostane tako. Kućo stara, nije tačno. Nisam pogrešila, on je to. Dečko je radio. Čekajte, ljudi, samo moment, Violeta, ako je to Ivan Kurtić prepevao i to zvanično izašlo kao numera i na YouTube-u i verzija, ima prava da peva to. Zašto se nikad emitovati neće na radio Sarajevo, ni na radio Beograd? Ma zašto neće na radio Sarajevo? Ta verzija neće. Ali ko će na radio Pinku, on je najslušaniji. Ali nema veze. I radio Sarajevo. Zašto ne bi puštali? Čekajte, alo, babe bre, šta radite? Šalim se, bre. Nismo mi babe. Nemam pojma o čemu pričate. Ne govorim tebi, govorim, ti si moja generacija. Govorim. Fantastično, bre. A vidi ko se buni. Imaju sluha za ovako. A vidi ko se buni. Bosanac, 1853. rođen. Tako je. Bekuta. Sraste, prvi ustanak. 1759. Đurišićka, 1659. Seo, nemojte, molim vas. Pa pogledajte, mladost, gledajte. Cecu viki meni. Mladost, mladost. Kulja, kulja iz nas, mladost. Radio Sarajevo i te kao ima sluha za ovako nešto. Idete u četiri kru. Raj zdravo, poviđenja. Sada idemo na sledeći par i to je to. Tako je.